Dobroveče. Kocka je bačena. Srbiju 17. decembra očekuju vanredni parlamentarni izbori. U Vojvodini će se birati novi saziv pokrajinskog parlamenta. Beograd 17. decembra bira 110 odbornika Skupštine grada. Lokalni izbori se održavaju još 65 gradova i opština. Ono što smo pretpostavljali, sada se zvanično i desilo. Stranke prikupljaju potpise, sastavljaju liste. Neke još dogovaraju ili objašnjavaju zašto sa drugima nisu se dogovorile. Svi najavljuju pobedu. Predsednik Republike najavio da ako njegova stranka, čija je sada samo član, dobije većinsku podršku građana, da će naredna vlada imati ceo mandat ili drugim rečima da nema vanrednih izbora, već će sledeći redovni izbori biti 2027. godine. Ulog je time veći jer će prva prilika da isprave grešku slediti tek za 4 godine. Analitičari procenjuju da je desnica u usponu. Možda tako izgleda u njihovim istraživanjima, ali u usponu nisu odnosi lidera stranaka desne orijentacije. Na početku su svi ponavljali jedna lista, a sada kao da jedni drugima pevaju čuveni hit iz 1977. godine Go Your Own Way, u slobodnom prevodu Idi svojim putem. A kojim putem ide novi DSS, saznaćemo tokom večerašnje emisije od lidera te stranke Miloša Jovanovića. Dobroveče, hvala vam što govorite za Euronews. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Jovanoviću, pre otprilike 11-12 godina pre nego što ste se vi rodili, Lepa Lukić je na sebe skrenula pažnju svojim čuvenim hitom od izvora Dva putića. Danas, 2023. godine, moje pitanje za vas je do izbora koliko putića? Da, da, moje srce je violina. Ove, kad smo kod Lepe Lukić. Pa jedan je put. Jedan je put za Srbiju. Aj sada, Lepa Lukić, to je sve lepo, bez igre reči, ali jedan je put za Srbiju zato što ovo kako po ovih posljednjih godina se razvila situacija u svakom pogledu je neizdrživo i neodrživo. I tu ću vam dati odgovor na ovu vašu najavu u vezi sa desnicom i tako dalje. Što se tiče nove demokratske stranke Srbije i Srpske koalicije NADA, koju činimo sa POKS-om, mi smatramo da je stanje neizdrživo iz nekoliko razloga. Stranačka država je na vrhuncu. Nikada nismo imali ovakvu partijsku državu kao danas u Srbiji. Ovako prisutno stranačko zapošljavanje, negativnu selekciju, medijsku situaciju koja je već sada zaista puna prostakluka i vulgarnosti. Mi imamo neke dnevne listove koje najnormalnije stave psovku na njihovu naslovnu stranu. Dakle, to je nešto što u javnom prostoru nikad nije bilo na ovom nivou. O kosovskoj politici i slomu kosovske politike, da li treba uopšte govoriti? Dakle, mi smo na pragu nečega što ipak treba nazvati pravim imenom, to izdaje. Dakle, to je protivustavno i antidržavno delovanje vrha države, na prvo mesto Aleksandra Vučića, i to prosto mora da se menja. Nas čekaju korenite promene u svakom pogledu. U tom smislu, naš stav je bio, i tu odgovaram na neki način na vaše pitanje, ako ništa iz uvoda, da jedna kolona desnice je dobro došlo. Uvek smo to pričali poslednjih 5, 6, 7 meseci na svim sastancima. Dobro, to je u teoriji. U realnosti, dakle, da li koalicija NADA ne izlazi na ove izbore u koaliciji sa Zavetnicima i sa Pokretom Dveri? U praksi je to već jasno. Dakle, koalicijni sporazumi su postignuti. Srpska koalicija NADA izlazi baš kao takva. Srpska koalicija NADA, POKS, Nova demokratska stranka Srbije. U redu. Dakle, sa Zavetnicima i Dveri to ne. Ne. Niti oni s nama, niti mi s njima, ali nema tu ni ljutnje, nema tu ni neke velike tragedije. Ja znam da često novinare to ponajviše zanima više od programa i to je na neki način legitimno, ali nema ni ljutnje ni tragedije zato što je to čisto načelna politička razlika koja se pojavila, koja nije mala. I mi smo pre par dana pokušali da to eventualno da vidimo zapravo, da li možemo da je prevaziđemo. A razlika sledeća, ja rekao da ovo za nas stanje neizdrživo i da zahteva promene. Dakle, videli ste sigurno i otvoreno pismo lidera Narodne stranke Vuka Jeremića, da vas on poziva još jednom da sednete, da se dogovorite. Dakle, to do toga neće doći ili... Gospođo Miletić, izbori su raspisani. Da je moglo da dođe do toga, došlo bi pre nekoliko meseci. Ja samo ako dozvoljavate, ja bih objasnio zašto nije došlo do toga. Pa da pre nekoliko meseci se objašnjavali, dakle, ne mislim tu samo na vas, dakle, objašnjavalo se to, jedna kolona bi bila poželjna, i tako naravno. Dalje, da. Ja ne bežim od toga, ja sam svih tih meseci... Sad objašnjavate zašto... Nije do nje došlo. Da, pa, upravo tako. Prosto je tako bilo. Ali znate što mene zanima? Dakle, reci. Zašto birači iz kampanje u kampanju gledaju reprizu iste serije? Dakle, svi se slažete oko toga da je jedna kolona, kao što kažete, poželjna, da je to najveća pretnja vlasti, a onda mi sada slušamo zapravo zašto se niste dogovorili. Pa dobro, ja ne bih rekao da birači iz ciklusa u ciklu slušaju iste, kako ste rekli,
da gledaju reprizu iste serije. Pa upravo tako, zato što nije se još desilo da izađe to jedno. Na prošlim izborima to nije bio slučaj. Mi smo izašli i tada kao Srpska koalicija NADA, na pretprošlim također, dakle nikada to nije bilo neko postavljeno pitanje. Dakle, mislim na stranke o desnoj orientaciji, tu ne mislim sad na koaliciju NADA, nego NADA, nego ne. Ovog puta se zaista po prvi put to pitanje postavilo. I kažem, možda je bilo dobro i mi smo zaista o tome razmišljali, za to smo se zalagali, ali evo sad, ako dozvolite, pojavilo se te načelne političke razlike. Ponavljam, za nas je stanje neizdrživo, mora dođe do promjena, iznad svega promjene vlasti. Dakle, jedna kolona desnih stranaka, pet desnih stranaka je za nas bila nešto čemu smo težili kao cilju, ali smo rekli da ta kolona mora biti nedvosmisleno opoziciona i da se mora zalagati za smenu vlasti. I tu sad dolazi do te neke razlike koje je zaista nepremostiva. Mi smatramo da do smene vlasti može doći i razvlašćivanje ovog režima samo u saradnji nakon izbora sa ostatkom opozicije. To je prosto elementarna stvar. Evo, vrlo konkretno, u Beogradu, ako sutra opozicija, sve opozicione stranke, osvoje većinu mandata, dakle odborničkih mandata u Gradskoj skupštini, ako mi postavite pitanje da li mi učestvujemo u smeni vlasti, da, apsolutno učestvujemo u smeni aktualne vlasti. Neke druge stranke desnice na takvu obavezu nisu htjele da pristanu, niti da se javno obavežu. Javno su više puta rekli da one ne razmišljaju na isti način. Još manje da stavimo to u koalicioni sporazum. I to je u redu. To je njihov prostor. Dakle, tu mislite konkretno na pokrete Dveri i na Zavetnike. Dakle, oni nisu hteli da pristanu da posle izbora na tu saradnju sa proevropskom opozicijom. Da budemo precizni. Tako je, vrlo precizni. Bez koje ne može biti smene. Ja bih volio da mi imamo 51%. Nema ni Vučić 51% glasova, niti će imati mnogo manje. Dakle, niko neće imati 51%. Dakle, potrebnu većinu da sam formira neku vrstu nove vlasti, što u Beogradu, što bilo gde drugo. Drugim rečima, i građani to znaju, ja verujem da sad svako koga pitate kako se može smeniti ovaj režim, reći će vam samo u saradnji sa ostatkom opozicije ili ti saradnjom celokupne opozicije. Mi smo za to spremni, mi smo za tu mogućnost otvorili vrata, javno, jasno i glasno. To smo govorili na sastancima iza zatvorenih vrata takođe. Naše kolege sa desnice na to ne pristaju. I to je na njima da objašnjavaju zašto, kako, kako onda vide promene, da li zaista žele promene. Ja ne mogu da se bavim tim. Također videli smo na društvenim mrežama, dakle, taj vaš video. Čuvene društvene mreže, da. Da, pa čim ste objavili tu, dakle, onda su one vrlo važne. Dakle, koje su to masne laži, dakle, kako ste vi to rekli, koje su korišćene, izrečene vezano za taj sastanak? Ajde, odgovorit ćemo da nema potrebe, mnogo vremena trošimo, da ste imamo mi domaćin. Da, pa će ti vi odlučiti, naravno. Nije bilo nikakvih ni ličnih prepreka, niti sueta, nikada nismo došli uopšte do stadijuma da pričamo o onim tehničkim stvarima, znate, mandati, imena, liste i tako. Dakle, nikada nismo ni došli do te tačke. Niti bilo istraživanja, dakle, ovo je možda šesti sastanak, ni na jednom sastanku se nikada nije pomenulo nikakvo istraživanje koje bi pokazivalo šta je najbolji način kako da izađe desna opcija stranke, desnice i tako dalje. Dakle, to prosto nije tačno, ali nema veze. Uopšte ne bih ulazio u to gde bih ja dramatizovao situaciju. Obe te kolone će preći izborni prag, nesumnjivo. I Dveri i Zavetnici i Srpska koalicija NADA, bez ikakve sumnje. Dakle, neće biti bačenih glasova. To je ono što je najvažnije istaći, naročito ne u Beogradu, ali neće biti na republičkom nivou. Dobro. I onda će se prosto videti ko šta hoće, ko kako hoće. I koje su to masne laži vezano za istraživanje? Na to ste mislili? Da je razlog nepostojanja jedne kolone u nekakvom istraživanju koje je pokazalo da je bolje da idemo odvojeno. Prosto nije. Ali nebitno je to. Znate, valjda, za neuspeh tog sastanka optuživa se i Saša Radulović. A čekajte, šta je Saša Radulović rekao? Pa on je rekao da to što zapravo vi insistirate na toj saradnji sa proevropskom opozicijom, prvo da niste njega zvali, ne znao se pročitali to uopšte pismo. Da, to je jedna stvar. Druga stvar da će doći do rasipanja glasova, da onda na taj način zapravo to što bi se sarađivali sa Draganom Đilasom, da to onda ne bi mogli da zapravo ostvarite na taj način tu politiku. Da, meni je simpatično što gospodin Saša Radulović preuzima na prednjačku propagandu o Đilasu, dakle ne radi se uopšte o Đilasu, ja ću ponoviti dve stvari ili tri eventualno, odnosno jednu ili dve, a jednu ću novu reći. Dakle, ne radi se to u saradnji sa Draganom Đilasom, niti i kod Đilasov, kao što nikad nije bio ni Vučićev kad smo mi u pitanju. Radi se samo o prostoj činjeničnoj, dakle, stvari, realnosti.
da ne možete bez saradnje celokupne opozicije bilo što da promenite. To svako ko nas gleda večera zna. Je li zato vama bilo važno i zato ste insistirali na tome da stavite na papir saradnju sa ostatkom proevropske opozicije? Apsolutno, zato što nisam bio siguran da su drugi za to, a nisam bio siguran iz vrlo konkretnih razloga o kojima danas neću reći ništa. Ali da se vratimo na gospodine Radulović. Prvo, ja ne mogu da budem kriv za neuspeh nečega ako je neko drugi odbio naš predlog, pa čak i neki kompromisni predlog koji sam ja jedini parafirao na tom sastanku, prihvatio. A što se tiče poziva, ja nisam sazvao taj sastanak. Već nekoliko univerzitetskih profesora. To zašto ga oni nisu pozvali treba da pita njih, ne nas. Tačno je da se sastanak održao u prostorijama Nove demokratske stranke Srbije, zašto smo nekada bili u prostorijama Srpskog pokreta Dveri i Srpske stranke Zavetnika, dakle mi imamo normalnu komunikaciju i dan danas, ali to ko je koga pozivao treba da pita ljude sa sastanka, ali mislim da je bila logika, i to priznajem, moja logika uvek bila da sarađuju parlamentarne stranke. I poslednja stvar, kad već pominjate gospodina Radulovića, a zaista nisam pročitao, sad ste mi vi rekli ovaj drugi deo, ja sam rekao baš malo čas da neće biti rasipanja glasova. I Srpska koalicija NADA i Zavetnici Dveri će sasvim sigurno proći izborni prag. Ali dobro, jasno vam je zašto vam se lepi ta etiketa da radite za Dragana Đilasa? Ne. Zaista nije. Ali razumem zašto se lepi. Zato što to dolazi iz kuhinje Informera, Kurira, režima. Znači, kao što sam do preključe bio Vučićev, tako, to je bila, preko noći sam postao Đilasov, nisam ni jedno ni drugo, mi smo svoji, ne idemo ni po stranim ambasadama, ne idemo ni po režimskim nekim, da kažem, proslavama. Dakle, imamo vrlo jasnu politiku i kod nas je sve politički. Ja sam pokušavao i za to iskreno... Da, često insistirate da na politici i na vašoj ideologiji... Pa zato što je za mene u politici samo politika relevantna. Evo, ja sam plaćao cenu mog vrlo odgovornog stava prema Aleksandru Vučiću. Ja i danas kažem da s njim lično nemam ništa. Nit ga volim, nit ga mrzim. Kao čovjek me ne zanima. Politički mislim od januara i februara sve najgore o njemu i o njegovoj politici. Sve najgore. I način na koji vlada mi je odvratan. Ali čak i to manje važno od kosovske politike i sloma i, da budem sasvim otvoren, neistina koja je prosipao ovom narodu. Ali pazite, do januara, do prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma sam ja pokušavao onoliko koliko moj moći, odgovornim ponašanjem, kada mi se dešavalo neretko i da pohvalim nešto što je vlast dobro uradila, od opremanja vojske do nekih drugih stvari, naravno da kritikujem ono što ne valja, pokušao sam odgovornim stavom u tom ludilu polarizaciji da pokažem kako se odgovorno ponaša i da na neki način, na taj način pomognem i tom čoveku i toj stranci da ne počini ono što danas radi, a to je za mene prodaja Kosova i Metohije. Hajde sada da idemo u redu. I Ustava Republike Srbije. Dakle, evo da preuzem ulogu đavoljeg advokata. Ajde. Dakle, recimo, vaša koalicija i proevropska opozicija posle izbora, imate 126 poslanika i definiše se spoljna politika, politika te buduće vlade i vaši partneri iz proevropske opozicije kažu sankcije Rusiji. Ja sam se malo ovde naslonio, da neću... I je li to kraj koalicije, vlasti ili Miloš Jovanović glasa za sankcije Rusiji? Ali ljudi, to je nemoguće da Miloš Jovanović odustane od svoje politike. Niti Nova demokratska stranka Srbije, niti Srpska koalicija NADA. Dobro, zato vas pitam. Ne, pitajte me. Hvala vam na tome, Milja Miletić. Dakle, šta radite tu? Hvala vam puno. Zato što je to jedan od, ne volim tu reći spinova, ali jedan od tih elemenata te propagande današnjeg režima. Na Republici nema nikakve programske vlade. Ona nije moguća između mene i proevropske opozicije. Zašto? Zato što je za njih Srebrenica genocid i onako ona to nije. Zato što za njih Kosovo ili većinu njih Kosovo je, isto što ono radi Aleksandar Vučić, već gotova stvar i ne treba se mnogo boriti za to. Za njih je Republika Srpska nešto što može da izgubi još malo nadležnosti. A čekajte, a vama onda stoji da vi sarađujete sa tom proevropskom opozicijom? Budimo precizni. Ja sam za smenu ovog režima. To na Republici može da znači samo jedno, i to u najbolju ruku, neka vrsta tehničke saradnje, oročena u vremenu. A šta to znači, gospodine Vanović? To znači vrlo jednostavno. Šta je suština te ideje tehnička vlada? Vrlo jednostavno znači. Kada bi se dogodilo ovo što ste vi rekli, a da će Bog da se dogodi, ja želim to što ste rekli, 126 poslanika opozicije, sešćemo da vidimo da li je to moguće. Za mene su vrata otvorena. Da li možemo, gospodo, u tri meseca u jednoj tehničkoj vladi, to znači nema političkih odluka, nema programske vlade, nemoguće među nama. Ne stoji zemlja. Kako ne stoji? Ajde malo se pozabavimo remom. Dakle, nema političkih odluka, nema ničega. Nema. Gledajte, u kom smislu nema? Znači, šta se radi tih? Vi sad sedite i šta radite? Ako mi dozvolite, ja ću biti rad da to objasnim. Izvolite, ne, recite, baš me zanima. U tri meseca sredimo stanje u remu.
sredimo stanje u medijima, dozvolimo da se čuje na nacionalnim frekvencijama. Ja godinu i po dana nisam bio pozvan ni na jedno od 4 komercijalne televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, dozvolimo ljudima, građanima u zemlji da čuju istinu o francusko-nemačkom sporazumu, o raznim arifetlucima, o korupciji. Sredimo stanje u medijima. Dakle, vi mislite da za 3 meseca sredi se stanje u medijima? Pa može da bude mnogo bolje i da se ide na nove izbore, svako sa svojom ideologijom. Pa zato što ta vlada nije moguća. Baš ste lepo rekli. Ne mogu ja da sedim u istoj vladi programskoj kao i oni sa mnom. Kako možemo, Pavle Grbović, ja da budemo u programskoj vladi? Po to ne postoji šansa teoretska. Kako može bilo ko s njihove strane da bude s bilo kim s naše strane u programskoj vladi, pa sad ćemo mi četi, ne može. To je ovdje bi zemlja stala. A čekajte, šta vi sada pričate? Dakle, vi sada pričate da sada je to nemoguće, a vi zapravo niste otišli u programskoj vladi, a niste odustali od tog principa saradnje sa proevropskom opozicijom i nije se napravila ta jedna kolona gde su vam politike vrlo slične, mislim na stranke desne orijentacije. A onda sa druge strane, sada vi pričate kako je to nemoguće, nego vi hoćete da osvojite vlast i da 3 meseca sređujete stanje u REM-u i da onda se ponovo ide na izbore. Tako je, da budem potpuno jasan. Mi smo u zarobljenoj državi. Pa čekajte, to je... Ne, to je vrlo ozbiljno. To je jedino što može se uraditi. Svaki patriotski glasač, ako hoće da spreči ovo što se događa, nema druge. Da je najveći problem REM zapravo u ovoj državi? Ne, najveći problem je zarobljena država. Dao sam REM kao primjer. Dao sam REM kao primjer. A to je vaše možda mišljenje da je zarobljena država? Možda građani ne misle tako? Pa gledajte, možda građani ne misle... A sad ću ja dati jedan primjer pa mi vi recite. Ajde ovako, možete da me... Ne vi. Može bilo ko da me voli ili da me ne voli. Može bilo ko da se slaže ili da se ne slaže sa mojim političkim opredeljenjima i principima političkim. Sve je to u redu. Da li je normalno da neko ko ipak stigao treći na predsjedničkim izborima, osvojio 226.000 glasova kao što sam to ja učinio prošle godine, ne bude pozvan ni jednom u godinu i po dana na 4 komercijalne televizije sa nacionalnom frekvencijom koje zakonski imaju obavezu da neki pluralizam pruže. Pazite, ni jednom pozvan. TV Prva, TV Pink, TV Happy, B92. Sa izuzetkom jednog poziva na B92 kad smo išli svi na konsultacije sa formalnim predsjednikom Republike. Ljudi, to prosto nije normalno. Ali zašto vi imate taj uvek defanzivan položaj? Nije to defanzivan stav uopšte. Kako nije? Ovo je prosto, podsjećam na činjenice. Dakle, opozicija uvek kada sedi ovde preko puta mene, znači njima je glavna tema mediji i stalno to žaljenje zašto ih nema na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Ja uopšte nisam kukao, ako ste primetili. Vi me pitate da li je zarobljena država, ja vam kažem da, jest. Da li mediji funkcionišu, ja vam dam primjer konkretan. Dakle, vi mislite da je jedini problem kod vas u opoziciji, zašto niste na vlasti, da su to mediji? Ne, to je drugo pitanje, gledajte. Opozicija se pokazala u mnogo čemu s nekim potezima. Ne pričamo o sebi, prvenstveno pričamo o nekim drugim, ali onda neću dalje jer bi bilo neelegantno, nema nikog s te druge strane, da je bilo niz, pa više nego nespretnih poteza i loših poteza, nekih i očinjih. Pismo gde se traže sankcije za šefa države je katastrofalno i skandalozno. I nikad ga ja lično, ne bi mi palo na pamet tako nešto. Ja ovde u vašoj emisiji mogu Aleksandru Vučiću politički sve najgore da kažem. Kad mi dođe stranac u Braće Jugovića 2, kad me pita, ja kažem, vi znate moj stav o predsjedniku ove države, on je predsjednik ove države, to je tako. Šta god ja mislio o načinu izbora, kako nam izborni proces ide, ja to pred strancima ćutim. Ja sam, čini mi se, dobro vaspitan kad sam bio dete. Prlja veš se iz kuće i ne iznosi ako ga ima. I ono prvo što vas nauče, da ne budete tužibaba, izvinjam se na izrazu, da ne tužakate drugare i tako dalje. Ovo je moja zemlja. Srbija je moja zemlja. Aleksandar Vučić je formalni, nažalost, na moju veliku žalost, još uvijek formalni predsjednik ove države. Mislim da nije dostojan ove države, ali to je drugo pitanje. Ali pred strancem, on je predsjednik moje države, ja pred strancima ništa loše, ni o kome iz Srbije neću reći, niti sam ikada govorio. Čak mi se dešavalo, ne ni tako davno, da nađem i nešto gde ću pohvaliti skoro neutralno, eto, radnu energiju, nešto, jer neću da im dajem zadovoljstvo, naročito ne zapadu, ali i istoku, da se slade našim ovde svađama. Naše svađe su za našu kuću. Dakle, da li bilo 1000 stvari loših kod njih? Sigurno je bilo i u toj evropskoj opoziciji. Ali to sad nije poenta. Ali dakle, šta je poenta? Oko čega se vi slažete zapravo sa tom proevropskom opozicijom, osim u smenjivanju ove vlasti i Aleksandra Vučića? Dakle, šta je za vas, šta je tu zajedničko između vas i proevropske opozicije? Dakle, ne slažete se oko sankcije za Rusiju? Ne slažete se vezano za francusko-nemački sporazum, gde je stranka Slobode i Pravde i Dragan Đilas, rekli su za taj sporazum da je to neminovnost. Dakle, vi ste protiv toga. Apsolutno. Dakle, šta radite sa tim onda? Ja mislim da recimo, evo ove dve stvari. Jedna normalna, pristojna Srbija, gde može se čuje glas opozicije ili bilo koga drugog,
normalna, pristojna Srbija gde neće biti naslovnih strana, kao ove koje sam vam pomenuo, gde čista psovka na sred naslovne strane. Normalna Srbija gde nema tenzija, gde se održavaju sednice Skupštine bez kordona policijskog, kao što smo imali priliku da vidimo nekoliko navrata. Normalna Srbija... Ja nisam bilo znao, šta vam je zajedničko sa proevropskom opozicijom? Ovo su sad sve odgovori. Dakle, rad na normalnoj Srbiji koja će biti kud i kamo pristojnija, gde će se poštovati pluralizam, gde će postojati kultura dijaloga, gde ćemo doći, ja i neko drugi iz te opozicije, i moći bez nadvikivanja, psovke, ličnih napada, plakata gde sam ja s kečetom ili ne znam, moje dvojno državljanstvo ili šta god želite. Dakle, bez tog ludila. Normalna Srbija da ću ja ili bilo ko, kao predsednik stranke ili bilo koji funkcioner bilo koje stranke, otići na teren gde me neće dočekati 100 pripadnika druge stranke da okruži moj štand i da me spreči da razgovaram sa građanima. Dakle, to je vama zajedničko sa tom proevropskom opozicijom. Vi mislite da su oni u redu? Reći ću vam još nešto. Srbija, pa ne mislim da su oni u redu politički, a za tu vrstu pristojnosti su ipak manje loši. Normalna Srbija gde neće svi biti stranačko zapošljavanje, gde neće neko porediti svoju stranku kao što je Aleksandar Vučić poredio svoju stranku sa Savezom komunista. I to ne jednom je poredio javno. Šta je u glavi čoveka koji svoju organizaciju poredi sa Savezom komunista u jednopartijskom sistemu? Ljudi, ajde se ne lažemo, to nije normalna situacija. Ako meni neko kaže da danas u Srbiji u političkom smislu, u političkom sistema, sve normalno, sjajno, divno, stvarno se ne slažemo s tim. Dobro, dakle, osim toga, politički... Ne, ne, ali politički, s obzirom da insistirate na toj politici, šta vam je zajedničko sa proevropskom opozicijom? Manje više ništa. I baš zato što ništa, zato ne može biti programske vlade. I zato ćemo 3 meseca do 5, koliko je moguće, urediti stanje. Evo, to je 6. Ne može 6. I to je puno. Baš zato što ne može zemlja da stoji. Baš zato što možda se desi kriza na Kosovu. I onda nećemo odreagovati kako bi trebalo da odreagujemo. I šta onda, na primjer, eto, desi se, na primjer, ne daj Bože, opet se ponovi situacija kao što se desilo. Zato ja pričam o 3 meseca. Dakle, i to sada, pa dobro, može i u 3 meseca, može i u 2 dana. Dakle, mi ne znamo šta će sutra da se desi. Sad, vrlo precizno. Dakle, šta vi onda radite? Vi ste sada tu u tehničkoj vladi. Šta radite s obzirom da drugačije razmišljate? Gospođo Miletić, vrlo precizno. Ja sam rekao potpuno jasno. U najbolju ruku na Republici je moguća neka vrsta tehničke saradnje, dakle, tehničke vlade. Sve se stavi na papir. Stavi se na papir i taj slučaj, i ta mogućnost. Šta stavljate na papir kad su vam politike različite? Ne, ne, pa čekajte, ali kriza na Kosovu, to nije pitanje da li prihvatamo plan ili ne prihvatamo. Da li nastavljamo evrointegracije ili stavljamo. Pa i to je vrlo važno. To za 3-4 meseca može sve da se zamrzne. To nemojte imate nikakav problem s tim ili neku vrstu pitanja s tim u vezi. Ono što može se desi, kako se reaguje na krizu, ako možemo se dogovoriti oko toga, imamo odgovor na to. Vrlo jednostavno, da li se reaguje diplomatski, da li se reaguje više od toga, u zavisnosti. Znači, to se stavi na papir scenariju 1, 2, 3 i odgovori. Ali imamo dogovor, imamo dogovor. I sad imate različite scenarije? Ne, ne, ne. Različite scenarije stavimo njihove akcije secesionista. A čija je zadnja? Stavljamo naše odgovore, ako se dogovorimo u vezi s tim odgovorima, na akciju Prištine. To je u redu. Ali evo, vi mi sada konkretno recite, vi ste s obzirom da ste protiv francusko-nemačkog plana, na koji način vi, recimo, planirate da kontrolu Republike Srbije vratite na celokupnu teritoriju Kosova i Metohije? Ali bi pre toga, i odgovorit ću vam potpuno jasno. Ali odgovorite mi i sada. Hoću. Ali pre toga samo vi pričate o Republici, a ima nešto što se zove i grad Beograd. Pričat ćemo o gradu Beogradu. Dakle, evo, ja vas pitam konkretno za ovo. S obzirom da su vanredni parlamentarni izbori. Prvo, Kosovo je sastavni deo Kosova i Metohija Republike Srbije. I po ustavu naše zemlje, i po međunarodnom pravu i važećoj rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Za mene pravo nešto znači, pravni okvir nešto znači, ustav moje zemlje mi nešto znači. Mislim da od toga ne treba odustajati. Celokupna politika od 2013. Ali sad je to zaista flagrantno, grubo kršenje ustava sa ovim francusko-nemačkim sporazumom. Dakle, to je nešto što ne može da se desi. Koji niko nije ni prihvatio. Ništa nije potpisano. Je li potpisano? E ovako, ali to nije isto. Prihvatiti i potpisati su dve različite stvari. Kad potpišete, to ste svakako prihvatili. Dobro. Ali možete da prihvatite... A kada ste spremni da razgovarate? Ne, ne. Možete da prihvatite i bez potpisa. U međunarodnom pravu... Dobro, vi sad pravite grimasu, ja sam sticam kosti i pravnik. Ne, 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 nego kažem ako... Dakle, u međunarodnom pravu jednostrana deklaracija ili jednostrana izjava visokih zvaničnika jedne zemlje, predsjednika države, ministar spoljnih poslova ili predsjednika vlade su pravno obavezujuće. Ali, gospodine Ivanović, mi imamo potpisan briselski sporazum, pa recimo prištinska strana ne ispunjava ono što je potpisano briselskim sporazumom. Ali sad mene konkretno zanima, dakle, kako vi vraćate to u kontrolu na celokupnoj teritoriji Kosova i Metohije? Pa svakako ne tako što je puštamo Albancima. Mi smo imali već, sad ću vam reći to. To kako ne,
u redu, to smo čuli. Pa nije kako ne, mi smo imali veću kontrolu u 2012. godini i 2013. i 2008. godini. Nisam ja povukao pravosuđe sa severa Kosova i Metohije, srpsko pravosuđe, nego Aleksandar Vučić i Briselski sporazum. Dakle, za početak ne treba praviti ustupke. Za početak ne treba praviti ustupke i slabiti poziciju kako države Srbije u svojoj južnoj pokrajini, tako i srpskog naroda. Za početak. Dobro. Druga stvar. Taj konflikt se morao zamrznuti i može se i dalje zamrznuti. Šta to znači? Da budem potpuno jasan, jer se to mnogo kritikovalo isto tako nekim medijskim propagandama, dosta jeftim. Zamrznuti konflikt znači samo dve stvari. Nema konačnog političkog rešenja, ali Bogu hvala nema ni oružanog sukoba. U okviru te dve stavke nema konačnog političkog rešenja, nema ni oružanog sukoba. Vi radite, vi delate, vi ne sedite. Šta delate? Na međunarodnom planu nastavite, ja bih intenzivirao, politiku povlačenja priznanja od strane trećih država Kosova i Metohije. To se radilo, oni su to radili taktički, mi bismo to radili strateški sa idejom da zaista povećamo taj broj. Uzgred bude rečeno, većina planete i država, a kamoli demografskom i u geografskom smislu, ne priznaje secesiju naše južne pokrajine. Pa dobro, koliko je država nije otpriznalo? To i to je odlično, to sam uvek hvalio. I to sam uvek hvalio. Nažalost, to se radilo taktički, ne strateški, dakle ne sa idejom da se napravi strategija na 50 ili 100 godina povratka srpske države i vršenja suvereniteta koji formalno imamo. Radite na jačanju vašeg življa dole. To radi, nek radi neka srpska lista. Nikada nisam imao problem sa konceptom srpske liste. To sam isto javno rekao, da ne bi se delili, da Priština ne bi potkupljivala ljude dole, napravite jednu srpsku listu. Ali ta srpska lista mora da je vode ozbiljni ljudi, ne sme da bude izvor nepravde, ne može se desiti da neko pravi milione, a da neke porodice nemaju čime da se hrane na tom istom Kosovu i Metohiji. Kako južno od Ibra, tako i severno. Znači, jačate sobstveni korpus, istovremeno slabite i tuđi korpus. Garantujete bezbednost Srbima u svakoj situaciji. Daću vam vrlo konkretan primjer. Kada su bile barikade u decembru, do januara, nisu smele da budu uklonjene. Aleksandar Vučić ih je uklonio protiv volje Srba na severu Kosova i Metohije. Nije dobio ništa za uzvrat. Sam je posle priznao, kukajući, eto, mene su prevarili, nisu ga prevarili. Izvršili su pritisak, nije smeo da ih drži. Dođe do tenzija, držite tenzije. Tad bismo zamrzli konflikt na 10-15 godina. Zapadu ne odgovara nikakav sukob na Kosovu i Metohiji. To su rekli više puta javno. Sve ali svoje Zapadu snage... ne odgovara ni zamrznuti konflikt, gospodine Ivanović. Ali mnogo manjim odgovara sukob. To je onda ta igra diplomatska. Zato što su rekli, Escobar je rekao javno nakon prihvatanja 20. januara ove godine od strane Vučića, a rekao je vrlo eksplicitno Aleksandar Vučić, sprema sam da radim na koncept, sprema sam da prihvatim koncept i radim na primjeni sporazum. Ajde, ostavimo to po strani. Sam je Escobar rekao nakon toga, za Voice of America mislim, odlično, nama treba svaki atom naše snage, energije i vremena da uložimo Ukrajinu u ratu protiv Rusije. Ne treba nam nikakva nestabilnost na Balkanu, kamoli na Kosovu. To je trebalo iskoristiti. E sad ću vam reći šta je trebalo raditi. Ali imamo stalno nestabilnost na Kosovu. Vi vidite koliki su napadi na naše građane i na naše, dakle, Srbe preko 400 napada u poslednje dve godine. Ovako kako radimo. Napada više neće biti. Jer Srba na Kosovu i Metohiji više neće biti. A znate što mi zanima, gospodine Ivanoviću? Ovako kako radimo. Nakon Kosova se otvara pitanje Republike Srpske, a nakon toga pitanje Raške i nestabilnosti će biti za vijeki vjekova, jer narod koji prestane da se bori, odustane od borbe i preda se... Pa gde vi vidite da se neko da je prestao da se bori? Pa evo vidim kod Aleksandra Vučića. Sad ću vam reći kako. Evo da vam kažem kako to treba da... Ali čekajte samo da vas pitam nešto. Nekako mi je logično da vas pitam zašto danas iz opozicije imate toliko ideja i to način kako da se reši pitanje Kosova, da vratite kontrolu na teritoriju Kosova i tako dalje. To niste imali od 2000. do 2003. godine. Uvek, ja. Niste imali od 2004. do 2008. kada ste bili, dakle, deo vlasti i kada je Kosovo 2008. godine jednostrano proglasilo nezavisnost Kosova. Zašto tada to niste sprečili? Ja li samo ovako reći ću mi, 2004. i 2008. Uzgred, ali ne kažem, to sad nije kritika prema vama i to je klasična prednjačka propaganda. E ovako, to sam i rekao. 2004. je jedini način da se spreči pogrom, da se pošalje vojska. Možda je to trebalo uraditi. Možda nije. Ne znam, nisam bio ja lično na vlasti. Bio sam daleko od bilo kakve vlasti. Jeste bili savjetnik? Nisam, bio sam tek 2007. 2007. 2004. sam bio u vojsci. Zašto tada 2008. kada ste bili savjetnik? Dakle, zašto tada nismo čuli te ideje vaše kao što sada čujemo? Ja sam dao te ideje. Isto je bilo pitanje. Jedini način da se spreči jednostrana akcija, bilo čija, je da fizički sprečite. Pošaljete vojsku, raketirate Prištinu. Ali sada to je jedini način vojne intervencije da se povrati teritorija i kontrola nad celokupnom teritorijom? Je li to sada jedini način vojne intervencije? Evo, odgovorit ću, nije.
Nije, ako je ozbiljan narod, ozbiljna elita ima strategiju na više decenija. Mi pričamo o jednostranim akcijama. Mi smo prvi sistem pitali za 2004. i 2008. To je jednostrana akcija. Ja ako sad nešto počnem da radim u ovom studiju, bilo šta, možete me spriječiti samo fizički. Da vičem, da pevam, da razbijam ovaj sto. Dakle, nema, to je moja jednostrana akcija. Luda, ovakva, onakva. To možete da spriječite samo fizički, nikako drugačije. Pričali smo, dakle, o njihovim jednostranim akcijama. A od 2008. pa do dana današnjeg, to nisu njihove jednostrane akcije, nego naše akcije gde mi naše pozicije slabimo, svesno. 2013. ukidamo pravosuđe Republike Srbije, kasnije ukidamo našu civilnu zaštitu na severu. 2008. dozvoljamo rekonfiguraciju misije UNMIK. Pa dobro, ali to je bilo, dakle, tada je... Niko vas to nije bio po ušima. Nije to ista situacija. A to je sada pitanje za tu proevropsku opoziciju. Tako je, nije za mene. Dakle, sa kojima vi najavljujete saradnju. Tako je, ne, ali ne političku, bio sam vrlo jasan. E sad, da se vratim na Kosovo. Kako god. Ali evo da vas pitam i ovo. Dakle, koliko novi DSS ima odbora na Kosovo i Metohiji? Više ne, zato što je Srpska lista pretila našim ljudima i uništila sve naše odbore. Znači, vi ih nemate uopšte. Dakle, i vi sada pričate o vraćanju kontrole pod teritoriju, dakle, da kontrole Kosova i Metohije, vi nemate ni jedan odbor tamo. Ali ja sam sad rekao upravo zašto nemamo. Imali smo ih nekoliko od Štrbca do Severne Mitrovice i kada je bila ona čuvena sednica o Kosovu u Srpskom parlamentu, dakle, u Narodnoj skupštini, gde su mi rekli Aleksandru Vučiću sve što mislim o njegovom prihvatanju francusko-nemačkog sporazuma. Aleksandar Vučić je onako pred celom nacijom objavio da je naš predsjednik gradskog odbora u Kosovskoj Mitrovici zgrožen onim što Miloš Jovanović radi u Skupštini, dao ostavku. Aleksandar Vučić je tu imao informaciju pre bilo koga. Ona se pojavila par minuta kasnije na Kosovo online. Šta to znači? Da su neki ljudi iz Srpske liste pozvali naše ljude, pripretili im i to se tako desilo. Dakle, nije da mi nemamo zato što ne želimo da imamo ili zato što nas narod tamo ne voli, nego zato što je Srpska lista na jedan pogrešan način i poguban za njih same, verovala čoveku kome nije smela da veruje. Sa kim vi sprovodite tu politiku, gospodine Jovanoviću, s obzirom da kažete, najavljujete tu saradnju sa proevropskom opozicijom, imate tu totalno drugačiju politiku. Tu neko mora da zaboravi na svoju politiku. Gospodin Miletić, možemo se vrtiti u krug. Ja ne znam koliko traje emisija. Traje dovoljno dugo. Dva sata, tri. Ne, traje dovoljno dugo. Dakle, nekako to sve što pričate u teoriji, to lepo zvuči, ali u praksi nemate ni jedan odbor. Ne znate s kim biste sproveli tu politiku. Jedino ako mislite da ćete vi osvojiti više od 50% glasova, pa sprovesti tu politiku. Sad da se vratim sa Evropljanim, odnosno sa proevropskom opozicijom, svakako neću, jer ste i sami konstatovali da sa njima ne delimo iste političke stavove. To sam ja rekao. I zato nikakva programska vlada, i to ponavljam po treći put, ne dolazi u obzir. Dakle, vi sad hoćete da kažete građanima da građani koji glasuju za vas dobit će zapravo tehničku vladu. I mogućnost da se otarasimo ovog zla. Mislim da to nije malo. I mogućnost da saznaju istinu. I mogućnost da sprečimo ovo što se događa sa kosovskom politikom. I mogućnost da konačno čuju istinu o svim pitanjima. Mogućnost da se malo pozabavimo kriminalizacijom režima, korupcijom, stranačkom državom, dakle, da konačno prodišemo kao država i kao institucija. Dakle, gde se se izbori, s kim vi sprovodite tu politiku? Moji su jedini saveznici i građani. To ste potpuno u pravu. Ja nemam savezništvo ni na zapadu, ni u režimu. Građani, a vi ne možete da osvojite 50%. Ne, ajde mi oslobodimo medije, pa ćemo da pričamo o rezultatima jednih i drugih. Za sada je prvi korak da ovo ludilo koje vlada, da se toga otarasimo. Dozvolite mi samo što ovo za Kosovo, kad ste mi pitali kako bih radio. Radio bih isto što Aleksandar Vučić da je on poštovao sopstvenu reč. Evo, pre Brisela i 27. februara šta je rekao? Moram da podsjetim na to. Kratka je, citat je. Kaže Aleksandar Vučić, ako mislite da me zovete u Brisel i da me nagovorite da kažem zajednica srpskih opština istovremeno sa ne znam čim ili posle ne znam čega, nemojte da me zovete. Zovite me da dođem turistički, a nisam zainteresovan, bio sam u Briselu 200 puta. Ako me zovete, obavestite me da su isporučili zajednicu srpskih opština. Kada to isporuče, dolazim da razgovaram o svemu drugome. Odlično. Tako se kupuje vreme. Jedini je problem što on to nije uradio. Sopstvenu reč, ne ono samo obećanje koje dao ustavu. Čekajte, evo vi, ajde da učitamo vaše citate, gospodine Jovanoviće. Hajde, čitajmo. Evo intervju za Novosti koji ste dali 29. novembra 2021. godine. Pa eto, vi stalno, ali opet vas ima. Dakle, rekli ste porodično 21. A danas je 23. novembra. Sigurno ste dali još neki intervju od 21. Znači, jednom u 2-3 godine tolerišemo. Ali, pa dobro, vi ste izvukli taj intervju, ne znam kad je to bilo. To je sad bilo ove godine, iz januara ove godine. Ali evo, porodično i prilično mučno
okupljanje Demokratske stranke ne vidim ni kao širi opozicioni blok, niti kao ozbiljnu alternativu ove vlasti, jer Srbiji nisu potrebni gori, već bolji ljudi. Tako je, sve ste u pravu. Šta ćemo s ovom izjavom? I vi onda stavite u vaš dokument upravo saradnju sa tim gorim ljudima. Tako je, sve ste u pravu, ali ne političku i programsku saradnju. Pa kakvu god saradnju, gospodine Ivanović? A umeđu vremenu? Dakle, onda sad to meni nije jasno. Kada vi govorite istinu? Jeste tada govorili istinu ili sada kada kažete da sarađujete sa njim? Za razliku od većine na političkoj sceni, ja uvek govorim istinu. I tada i sada. Ali ima jedna mala, mala razlika. Jedan detaljčić, ako mogu tako da se izrazi. Između te 21. i ove 23. se dogodilo ovo. A ovo je francuski-nemački sporazum, ili ti francusko-nemački sporazum koji Aleksandar Vučić prihvatio. Dobro, mi sad ne pričamo o Aleksandru Vučiću, gospodine Ivanoviću. Pričamo o vama. Pričamo o vlasti. Dakle, vi kažete da hoćete da niste za francusko-nemački sporazum. Koji je prihvaćen umeđu vremenu? A znači, proevropska opozicija kaže da je to neminovnost i da to treba prihvatiti. Ali proevropska opozicija neće biti na vlasti. Ne, ne, proevropska opozicija neće biti na vlasti. A vi hoćete biti na vlasti? Sa vaših 4% po poslednjim istraživanjima. 6% na beogradskim, odnosno na predsjedničkim. A kad se oslobode mediji i kada većinska Srbija koju Aleksandar Vučić, nažalost, vara, izvinja se na izrazu, laže i maže svakodnevno, koja nije za ovaj sporazum i koja misli, kao što ste vi rekli, da nije prihvaćena, jeste, će onda imati za koga da glasa. Meni je osnovni cilj, ne toliko da ja dođem na vlast, a će se tako na kraju i završiti, i toma da vam kažem, to je skoro pa neminovnost, ali glavni mi je cilj da se spreči da ovo što je prihvaćeno se zaista i primeni. I ko od drugih aktera na političkoj sceni bi podržao tu vašu politiku? Pa gledajte, nije malo. Prvo će podržati manje više svi glasači SNS-a za početak, kad se oslobode mediju ta 3 meseca. Nije malo, složit ćete se. Mislite da glasači SNS-a bi glasali za vas posle ovakvih reči koje ste izgovorili sad ovde, recimo? Apsolutno mislim, ali to podrazumeva jednu prelaznu vladu od 3 meseca i da se medije oslobode kako bi oni mogli da čuju sve ovo što se desilo u protekle, eto, nekoliko, pa od januara, tačno od januara, dakle, kad je potpisan ovaj sporazum. Koji inače podrazumeva? Dobro, čekajte polako. S kim, dakle, sprovodite ovu vašu politiku? Šta ste mi rekli sa glasačima SNS-a? Znači, vi ste baš odlučili da traje emisija 3 sata. Možemo još jedno 4 kruga da napravimo ovako. Evo, dobili ste priliku, toliko ovde govorite kako vas nema u medijima i sad kad dobijete priliku, umjesto da mi kažete hvala, gospođo Miletić. Hvala, gospođo Miletić. Da, umjesto to da mi kažete, vi sada... Trebaš nešto da dodam, čekajte. Pa ne znam, sada dodajte po vašoj želji, ali vi sada vam smeta što trajemo... Ne, ne, meni je sjajno, možemo trajemo celu noć, što se mi tiče, nikakav problem nije. Pa to teško baš celu noć, ali... Izađemo, pa nek bude i par sata, samo da izađemo iz ovog začaranog kruga. Potpuno sam bio jasan. Cilj je, na stranu Beograd, rekli ste da ćemo doći do Beograda, gde nema tih razlika, dakle, cilj je da se ovaj režim oslabi, da se vlast smeni, ako može, na Republici, da se oslobodi mediji, da se čuje istina i da vrlo brzo nakon toga idemo na izbore i verite će rezultati biti drugačiji. I onda, šta se onda dešava? Videte na izbore i osvajate koliko onda? Pa vidjet ćemo, to će građani odlučiti. Hajde da pustimo građane da znaju o čemu odlučuju. Ja mislim da je to elementarna stvar u demokratiji. I još nešto, mislim da u demokratiji banalna stvar promeniti vlast. Samo je to u Srbiji i samo je to za Aleksandra Vučića smak sveta. Ljudi, u normalnim državama promeniti vlast je banalna stvar. A kada vlast traje 12 godina, čak je i zdravo promeniti vlast. Hajde da ne lažemo ljude, sad po terenu Srpska napredna stranka ide i govori penzionerima, ako dođe do promene vlasti, neće biti penzija. Gospodine Ivanoviću, i ko čemu vi samo pričate o Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću? Pa zato što su oni vlast. Pričajte o sebi. Vi treba da promovišete svoju politiku, gospodine Ivanoviću. Vi što radite, vadite citate Aleksandra Vučića, pričate o Aleksandru Vučiću. Vi ne pričate uopšte o sebi. Zašto neki mjesto da ubedite birače, zašto da glasaju za vas, vi pričate o Aleksandru Vučiću. Gospodine Miletić, kako ćete sprovesti tu politiku? Sa kim ćete sprovesti tu politiku? Pa pitajte mi za politiku onda. O Aleksandru Vučiću. Ne, pitajte mi za politiku. Sa zadovoljstvom ću pričati, tu smo i najbolji. A zašto pričamo o Aleksandru Vučiću? I s time završam, pošto neće mi dozvoliti, evo ga sporazum. Pao je citat, i to je dobro što je pao citat Aleksandra Vučića, tu i treba da završi, jer je lažan, odnosno dobar je citat, ali je svoje reči izneverio. Vi se više slažete sa politikom Aleksandra Vučića, meni deluje, nego sa proevropskom opozicijom. Ne, ono što je deklarativno... Mi treba da sarađujete, možda ovako slušajući vas sa Srpskom naprednom stranom. Ono što je deklarativno rečeno, da, nažalost, svaku svoju reč je pogazio, o tome se radi, ali u pravu ste. Dosta ne zavređuje toliko pažnje Aleksandar Vučić, osim što čini pogubne stvari za zemlju. Evo, sutra imate konferenciju za štampu, ali tako? Vaš kandidat će biti košarkaš Vladimir Štimac.
Sutra u 12. je ta konferencija. Sad mi recite... Nećemo imati kandidata, verovatno. Vidjet ćemo, imat ćemo tim, a Vladimir Štimac će sam reći šta ima da kaže. Pa dobro, hoće li on biti ono što piše u medijima da će on biti kandidat koalicije NADA? On će dati komentar s tim u vezi. A šta vi mislite o tome? Pa ja mislim da je svako osveženje za bilo koju stranku, organizaciju, listu dobro. Jer na političkoj sceni, a sad će to glupo zvučati, bolje da ne pričam, ali vreme je da se osveži politička scena. Hajde tako da kažem. Mnogo je laži, mnogo je malo Srbije, mnogo je partikularnih interesa i čini mi se da smo kao narod ne samo izgubili samopouzdanje, to je evidentno, nego smo izgubili taj pojam javnog dobra, opšteg interesa, zajedništva. I to kad jedna nacija izgubi, ona nema budućnost. Možemo pričamo o deonicama autoputa, koliko hoćete, ili autoputeva, o prokopu, o ne znam čemu. Nacija koja izgubi ne samo samopouzdanje, nego veru u sebe i osjećaj zajedništva, nikakvu budućnost nema. Tako da je svako osveženje, sveža krv... A čime vas je on ubedio, na primjer, da on može bude dobar kandidat? Ali ja vam nisam rekao da će iko biti kandidat, nisam rekao da će on biti s nama. Ostavljam njemu da kaže sve što ima da kaže. Pa dobro, ćemo možda podržati čim imate, idete zajedno, držite tu konferenciju za štampu, recimo... Možda će reći nešto 15. ja ne znam, vidjet ćemo. Ajde da ostavimo prosto iz neke korektnosti. Pa recite nešto sada ekskluzivno večeras. Pa nema ništa posebno ekskluzivno da se kaže, osim da nas velika borba čeka da ovu Srbiju vratimo na neki pravi put i da vratimo poverenje građana. I ne samo mi, nego uopšte se vrati poverenje građana u sobstvenu zemlju. Ali isključujete mogućnost bilo kakvog šireg dogovora, ajde to da vas pitam, oko zajedničkog kandidata kada govorimo za gradonačelnika Beograda, iako se on na kraju krajeva bira iz redova odbornika. Pre izbora. Isključujem, naravno, što bih se ja bavio bilo čim tuđim kandidatima po Bogu. Ja mislim da je naša lista najbolja. I zaista to mislim. Mislim da je naša organizacija ubedljivo najbolja i da je naša politika ono što je većinska Srbija i nacionalna i demokratska. Normalna i pristojna. Nakon izbora sam potpuno otvoreno rekao, tu nema tih ideoloških razlika. Tamo gde ne može programska vlada, u Beogradu bi mogla. To se tiče urbanizma, ozelenjavanja, saobraćaja, garažnih mesta, vazduha i kvaliteta vazduha i životne sredine. To je sve u redu. Tu nema ni Kosova i Metohije, niti Evropske unije, niti Srebrenice, niti istopolnih zajednica, niti šta ti ja znam. I nije loše malo i tu promeniti vlast. 10 godina vladaju ljudi, dovoljno je. Ajde su sjajni pa je dovoljno. A nisu sjajni, verujte mi, ni u Beogradu, a kamoli na Republici. Pa vama niko nije sjajan. Ni proevropska opozicija, ni vlast. Prvo reći ću vam, bili bi mi sjajni ovi koji vladaju da su imali minimum hrabrosti i dostojanstva da ovo odbiju, da kažu diplomatskoj petorci, ne da su bili u šoku nakon sastanka, da kažu ovome se ne razgovara. Neko je gino za ovu zemlju. Ali diplomati, znate kako kažu diplomati, nikada ne možete da budete tako otvoreni, možda kažete hajde da razgovaramo pa ćemo vidjeti, možda se i tu kupuje vreme. Ali ne. Ovako se ne kupuje vreme, to ste u pravu za diplomatiju, osim dok ne dođete do one crvene linije, postoje stvari gde morate da kažete ne. Pa da je tako, ne bismo mi ni 14. rekli baš tako leko ne, niti 48. niti 29. godine. Hoću vam kažem, postoje neke stvari kada dođe do krajnjih granica, kada morate jasno, glasno da kažete ovome se ne razgovara. Ovo je protiv našeg ustava, protiv našeg naroda, protiv naše države. Ovo je veleizdaja koju niko nikada u srpskom narodu ljudi nije počinio. I košta će nas basnoslovno. Može da nas košta budućnosti i opstanka kao narod. Da, ali više puta smo čuli, dakle u redu, ali više puta smo čuli da... Da ćemo na našu politiku? Da, sad vam da dam komentar na ovo što ste vi rekli sada. Dakle, da... Mislim da je ona lepa, živa emisija, moram da kažem. Jel jeste? Jeste, meni prije. E, baš mi je drago da vam prije, eto. Lepo, znači doći ćete opet. Jel tako? Što se meni tiče, zovite me do kraja izbora svake nedelje, bit ću tu. Eto, možemo sada napravimo dogovor. Toko mi nije bilo negde. To je teško, baš da. Barem još jednom, može tako. Ali, dakle, ono što smo mogli da čujemo i od strane ove vlasti, to je da neće pristati da Kosovo dobije stolicu u Jedinim nacijama, da nećemo pristati da Kosovo, da priznamo, odnosno de facto ili bilo kako god to da nazovemo, ono na što se insistira jeste... Krenuli ste sa Lepom Lukić, ima Dalida, vjerojatno znate pevačicu. Parole, parole, parole. Da. Prazne reči, prazne reči, prazne reči. Volio bih da mogu da verujem više rečima. Ajde, da ne pominjemo ime, nego ove vlasti. Nažalost, ne mogu. Ja sam bio u Skupštini prisutan. Izvinjam se, kad isti taj čovjek, ajde da mu ne pominjemo ime i ne zaslužuje. Rekao, tablice registarske Kosovska Mitrovica ostaju. I sad citiram, znam zašto je važno da ostanu, jer svedoče o prisustvu države Srbije u našoj južnoj pokrajini. Nije prošlo 10 dana, tablice Kosovska Mitrovica, registarske su nestale. Volio bih, verujte da mogu da verujem, volio bih da je sve drugačije. Volio bih i da mogu, kako ste rekli,
polu, iskreno polu ironično, da mogu da pravim vlast sa Srpskom naprednom strankom. Ne mogu, ne zato što ja to nešto mrzim ili ne volim, zato što se politički ovako. Pa dobro što njima možda, ali tek sa proevropskom se isto... Isto ne mogu, ali vraćamo se na ono. Ali dobro, rekli ste većina građana. Zapravo, ovi izbori vi pozivate građane da glasaju za vas, za tehničku vladu, za pravljenje tehničke vlade. Dve stvari, da ne karikiramo ni mi. Da glasaju za nas zbog našeg programa koji je ozbiljan i temeljan. Zbog promjena koje moraju da se dese. Da li je stanje idealno će biti posle izbora? Ne. Ako se osvoji 126 mandata, nije idealno. A i takvo ne idealno će biti bolje od postojećeg. Ako ovo nas pričamo ljudi, možemo se ispišemo iz istorije. Hvala mnogo što ste govorili. Već je završeno. Pa šta bismo ovom politikom? Pa sve što je lepo, to kratko traje, pravo da vam kažem. Hvala. Zavisi i to, ali da. Hvala i vama. Naravno, vidimo se ponovo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.